Porodična farma muznih krava Bogićevića iz Blačkog sela Đurevac već više od decenije uspešno se bavi mlečnim govedarstvom. Ova mlada i veoma vredna porodica uspeva da iz godine u godinu povećava broj grla stoke i unapređuje postojeću farmu. Radi se o tipičnoj farmi za ovaj kraj u kome se na desetine farmera bave ovom granom poljoprivrede. Oni uzgajaju simentalsku rasu krava, koja se pokazala kao najbolja, kako što se tiče mlečnosti krava, tako i za tov junadi. Oni su krenuli najpre sa uzgojem manjeg broja krava, da bi odvajajući junice sa vlastite farme i njihovim daljim uzgojem, umeđu vremenu došli do 30 grla stoke. Konstantnom selekcijom i uz stručnu pomoć, oni su izvršili kvalitetnu selekciju, dokupili dodatne krave, pa su tako danas dobijena kvalitetna grla stoke koja daju solidne količine mleka. Kažu da su dosadašnjim napornim i posvećenim radom, a uz pomoć stručnjaka uspeli da znatno unaprede farmu, tako što su povećali broj grla koja daju solidne količine mleka, pa samim tim mogu da ostvare i veoma dobre prihode. '06. i '07. smo prvo uvezli krave iz Austrije, prve dve simentalske krave koje su bile jako visoko stelne i mlečne krave. Od toga smo sagledali genetiku i to sve išlo krava po krava, polako smo se širili godinama. Ostavljali ženski, ostavljali za priplod, muške smo nešto ostavljali za meso, tovili i tako je to išlo. Pa krenuli smo eto sa dve smo naše imali, dve smo uzeli, to je bilo 4 grla, danas ima preko 50 grla. Pa trenutno ima krava, ima trenutno 19 na muži što su, a imamo junice, ima desetak, ima bikova jedno 20-ak i nešto su telecivi mladi koji ostavljamo nešto za priplod i sve to da remontujemo stadu, uvek mora da se remontuje stadu, da imaš uvek rezervu neko od 5 minimum junice mora da pripremiš za godinu dana da obnoviš stadu, to se nikad ne zna kako šta možda ispadne. Vi ste vodili računom dakle, da taj genetski sastav bude dobar, da biste imali i te dobre količine mleka? Da, naravno, pa išli smo na to da uvek bude, da se uvek osemenjava od priplodnih bikova, da se uzima seme, da ideš da uvećavaš mleko, od toga živimo, kažemo mleko nam je najbitnije u temu, što više mleka, sve bolje isplativo da se radi. Kolika je mlečnost vaših krava? Koliko vi to da kažemo na nekom mesečnom godišnjem nivou predate mleka? Pa na mesečnom nivou tu je negde od 300 do 450 litra, sve zavisi kad i kako je laktacija kravama, sad neke za sušenje, neki se više taj, ali prosek je neki 20 litra, štatski prosek je negde 20 litra na dnevnom nivou. To je solidna količina mleka koju dobijete? Pa nije loša, s obzirom malo i hrana kod nas nije baš da kažemo da je neka kvalitetna hrana, tu je silaža, detelinu, i imamo i nemamo baš u velikim količinama, da kažemo koncentrat koristimo, ali mi smo zadovoljni za sada kako imamo hranu. Moglo bi to da se poveća sigurno još za nekih 4 do 5 litra kad bi stavili bolju kvalitetniju hranu, kad bi imali više lucerke, da se radi senaža malo kvalitetnije i sve to, ali malo nemamo dovoljno mi zemlje i sve to malo nam drži u škripcu, da kažemo. Ovo kod vas je porodični posao, tako? Ko je sve uključen u rad ove farme vaše? Pa gotovo svi smo uključeni, sad je majka, ja, otac, mi smo konstantno tu, a tu uz pomoć dolazi i brat, žena i ona isto, oni su radali uvek u ispomoć su tu, tu su i deca, znači to nam je najveća podrška su deca. Samim tim što je cijela porodica uključena, imate uštede na radnoj snazi? Pa normalno sve to uvek, radna snaga je uvek tu bitna, kad ne zavisiš od nikog, mehanizaciju isto moramo da obnavljamo kako bi isto što manje dolakšavamo, da što bude lakše nama. Da što manje smanjimo naš rad, a da možemo opet da budemo konkurentni, da možeš opet da spremiš dosta hrane, dosta da imaš pripremu, to je najbitnije, bez hrane nema, ovaj posao se ne radi ko hranu ne spremi na vreme. Taj posao za koji ste se odlučili, tokom niza godina se pokazao kao isplativ? Pa da kažem i jeste, ma sve to mora, ali ništa nema preko noći, sve to dugoročan i mukotrpan rad. Da kažem, sve to išlo godinama, ovo se nije stvorilo za godinu, dve. Evo, narednih zadnjih 20 godina se mučilo, što kažeš ti, kad si kretao od nule, to tako ide, šta, u svakim poslu, šta radimo, ali nadamo se da će bude nešto bolje, da malo to napredimo, da proširimo sutra dan malo još više kraja, da se napravi malo neki savremeni objekat, da olakšamo nama ako možemo, sad idemo na to, imamo takve su nam planovi, sad će da vidimo kako će da bude.
U opštini Blace u poljoprivredno-stručnoj službi objašnjavaju nam da je ova farma jedna od najuzornijih u ovoj opštini i da predstavlja pravi primer porodične farme u kojoj se primenjuju sve potrebne agrotehničke mere za uspešan uzgoj goveda. Naglašavaju da je ova farma, ali i niz drugih malih farmi koje su nastale u prethodne dve decenije, imaju siguran otkup mleka, jer od farmera mleko otkupljuju dve ovdašnje mlekare. Naš sagovornik ističe da su vlasnici ove farme slušali savete stručnjaka, pa su međuvremeno uspeli da znatno povećaju količine mleka koje dobijaju po grlu muznih krava. Opština Blace, pored razvijenog voćarstva, druga grana koja je najrazvijenija ovde na teritoriji je stočarstvo. Stočarstvo u Blacu se bazira pre svega na mlečnom govedarstvu, znači u Blacu imamo više desetina tih mini farmi sa nekim prosekom od 10 grla po farmi. Zahvaljujući preradnom sektoru u oblasti mlekarstva, znači imamo dve mlekare koje prerađuju, negde imaju kapaciteta do 200 tona dnevne prerade mleka, i to je jedan od uzroka, kao i naravno i tradicija proizvodnje mleka, odnosno stočarske proizvodnje ovde na teritoriji opštine Blace. Što se tiče mlečnog govedarstva i rasnog sastava, zastupljena je pre svega simentalska rasa i uglavnom na svim tim farmama imamo i određen broj grla holštajn frizijske rase, što naravno dopunjuje sa proizvodnjom mleka. Na farmi smo takođe zatekli tu negde oko 30, kažem opet, grla, gde imamo pre svega muzna grla. Takođe, znači, svi naši stočari su jednostavno se naučili da čuvaju žensku telad, znači neophodno za remont stada, gde u ovom načinu gajanja, to je vezani sistem gajanja, znači imamo nekih više od 10% godišnjeg remonta, odnosno teorija kaže ako je 10% godišnji remont stada, to je nešto onako idealno, znači imamo 15-20% remont stada, tako da tu su junice koje zamenjuju ona grla koje se izlučuju iz priploda. Takođe, na farmi Bogićevića možemo videti da su grla u jako dobroj proizvodnoj kondiciji. Ishrana se bazira na kabastom delu obroka i koncentrovanom delu obroka. U kabastom obroku su zastupljene, znači, livatsko seno, ravno leguminozno smeše, seno lucerke i naravno neizbježan deo obroka je silaža. Na ovoj farmi se pokazalo da su krave simentalske rase koje oni uzgajaju najbolje prilagođene uslovima na teritoriji ove opštine i u uslovima u kojima ih uzgaja ova porodica. Pa tako one daju uz pravilnu i dobru ishranu oko 30 litara mleka po grlu stoke, čime su, kako naglašavaju, veoma zadovoljni. Obrađuju oko 30 hektara zemlje da bi mogli da pripreme svu potrebnu hranu za ovoliki broj krava i tovnih junadi. Ističu da su tokom prethodnih decenija kupili svu potrebnu mehanizaciju sa kojom mogu da obrade velike komplekse zemlje i pripreme kvalitetnu hranu za uzgoj muznih grla stoke na ovoj farmi. Radi se, bre, da kažem, 50 hektara zemlje, sigurno tu je obrađujemo, neki sad hektar više ima, ali tu je oko 50 hektara.
Radimo na 20 hektara kukuru sejemo, 10 hektara pšenice se seje i žitari za te i 20 hektara idu travi i deteline mešovite. Mora da se ima dosta robe da se pripremi, uvek imaš i neku zlatnu rezervu, se nikad ne zna, idu na idu godine sušne kao što je bila prošla godina, gde je bila dosta sušna, da nismo od pretprošle godine imali zalihu, bilo bi teško, ali tako da ćemo da se uklopimo sad i ove godine će da izdržimo, to i stiže sad je novo. Vi ste pripremili tu hranu praktično do nove setve? Naravno, pa uvek mora da imaš pripremljeno novu da izdrži za novu. Ne, teko pre godine ne može da se to uklopi. Mora da imaš uvek sigurno da za nekih 4-5 meseci da mora da imaš sigurno da ti pretekne. Potrebna je tu ta kvalitetna hrana da biste dobili i solidne količine mleka? Naravno, silaža je broj jedan koja je nezamenljiva. To uvek mora da ima silaža, uvek mora da se uklopi i da pretekne i da se čeka novu silažu. Bez nje tu su deteline koje neki put ima u više, neki put malo se obija, ali imamo i detelinu, uglavnom seno. To su te glavne hrane i koncentrat, naravno. Koncentrat nešto sad ukupljamo, pošto prošla godina je bila malo lošija, a uglavnom ovako pravimo. Zato i sad kupujemo malo to i koncentrat i to, uglavnom. Žitarice su također bitne, jel da, za tu kvalitetnu ishranu? Naravno. Pšenica, tritikala, sve, ječmovi, grašak, ovas, sve to seno. Sve to da biste obradili, potrebno je da kažemo i ta neka mehanizacija. Vi imate tu kompletnu mehanizaciju ili još nešto nedostaje? Pa naravno, uvek mehanizacija se uvek mora obnavlja i uvek i nedostaje. Uvek valim i možda još jedan traktor ću mora da uzmem. Znači jedan još traktor i još nešto sitno malo da dokupim. Te subvencije, to nam je, bez toga ne znam kako bi mogli uopšte da funkcionišemo bez tih subvencija, jer da kažem, to nam je neka sigurna para gde se nadaš u njej, gde možda završiš sve svoje poslove, da kažem što nismo uspeli da završimo, da dopunimo od mleka i od stoke. Imaš tu 25.000 daju za krave, za krave umatičene krave imamo 25.000, to uvek nama je uvek malo da kažem i uvek nam je to dobrodošla para koja može, uvek nam je to dobrodošla. Imamo 15.000 po biku, isto za to za tovni junad, 15.000 koja država daje. Tu su i subvencije po svakom predatom litru mleka? Da, naravno, tu je i subvencija po litru 10 dinara, to je povećano prošle godine. 10 dinara, tako da sad iznosi sa većom količinom mleka, 55 dinara mi trenutno naše gazdinstvo daje veću količinu mleka. Imamo na 55 dinara po litru nam je mleka ukupno sa premijom. Ta cena mleka je na solidnom nivou? Pa za sada jeste. Vi ste koristili i te neke druge subvencije, koje sve i za koju namenu? Naravno, prošle godine smo isto imali za mlade poljoprivrednike, pošto je žena mlad poljoprivrednik, isto i ona. I prošle godine smo imali za mlade poljoprivrednike da uzeli smo 6 junica, isto koje smo imali 50% povraćaja. Uzeli smo jednu cisternu isto za osoku, isto i za nju smo imali 50% povraćaja, tako da nam je to uvek dobrodošlo. Svaka subvencija je dobrodošla kad se na pravo iskorištenje njeno pravo, kad se iskoristi za pravu stvar koju ti treba, uvek je to dobrodošlo. Vi koristite subvencije, to koje država daje, a imate subvencije na lokalnom nivou? Naravno, ima i na lokalnom koje je opština davala isto subvencije. Ima tu od lokalne uprave, isto davali su za mašine, davali su isto za semenjavanje krava, isto su imali po 10 krava, mislim da isto bilo. Tako da je, što kažem, svaka subvencija je dobrodošla koja može da ti završi svaki dinar. Ulažemo u to i nadamo se boljim da to usavršimo kako treba. I za vas je jedan od kombajna koji imate veoma vredna mašina. Kako se mašini radi i koliko to vama olakšalo posao? Naravno, to smo mašinu uzeli prošle godine koja bi mogli, to je mašina za silažu koju skidamo kukuruz i za senažu isto koju planiramo sad da skidamo. Pa to će nam mnogo znači, da kažem, uvek smo skidali to nešto, kukuruz prezri ili ne dozri. Kad imaš svoju mašinu, gledaš pravo vreme koje mora da skineš i u pravo vreme skidaš i uzmimaš kvalitetnu hranu koja je kvalitetno spremiš, to se sutra dan sve odrazi na stoku. Kad je dobra hrana i dobra za krave i dobra za tebe. Kad nije dobra hrana, svud je posle problem. Manjku krave slabo napreduju, manje mleka, sve to jedno drugo ima problem.
Sa druge strane, u opštini Blace ističu da su stalne subvencije koje je lokalna samouprava daje iz godinu u godinu imala efekat i na povećanje stočnog fonda. Pa je tako uvećan broj grla stoke na teritoriji Blačke opštine upravo zbog ovakvog načina subvencionisanja stočarske proizvodnje kako od strane lokalne samouprave, tako i od Ministarstva za poljoprivredu koje subvencioniše stočarstvo kroz više programa podsticaja. Kao i prethodnih godina, opština Blace planira da podsticajnim sredstvima pomaže ovdašnje farmere, pa će tako oni ove godine moći da konkurišu za ovakva subvencionisana sredstva. Također, naš sagovornik, diplomirani inženjer poljoprivrede, kaže da je opština Blace formirala poljoprivredni fond u budžetu, pa poljoprivrednici mogu da konkurišu za niz podsticajnih sredstava sa ciljem da unaprede svoja poljoprivredna gazdinstva. Što se tiče subvencije, znači pričamo o subvenciji gde 90% tih farmi čuva kvalitetna priplodna grla, šta to znači da ostvaraju godišnju subvenciju od Ministarstva poljoprivrede, redovnu godišnju subvenciju od 25.000 po kvalitetnom priplodnom grlu po mlečnoj kravi. Znači, kažem, svi stočari mogu da računaju na taj osnovni podsticaj u stočarskoj proizvodnji od 25.000 po mlečnoj kravi. Dalje šta mogu računati od ministarstva, to su, imali smo u nekom prethodnom periodu javni poziv Ministarstva poljoprivrede i Svetske banke, gde su mogli da apliciraju za nabavku traktora i neophodne mehanizacije u stočarskoj proizvodnji, gde su mogli da apliciraju za 50% bespovratnih sredstava, 40% sredstava koje daje banka i 10% učešće. Ovde, kažem, na tom prvom javnom pozivu za stočare smo imali onako jako dobar odaziv sa teritorije opštine Blace, znači imamo prilike nekih više od 50 zahteva, što je onako prilično dobro. Pored tih, da kažem, mogućnosti da apliciraju kod resornog ministarstva, postoje tu još i uredba, odnosno pravilnici za tov, gde oni ljudi koji, naravno uz mlečno govedarstvo, tu skoro u svakoj farmi imamo i određen broj grla koje se koriste za tov, oni mogu da apliciraju za 15.000 po tovljenom grlu, znači po biku, odnosno junici, predatoj klanici u nekom periodu, znači jul prethodne godine do 1. februara je krenuo taj javni poziv, znači do momenta podnošenja zahteva, znači najmanje tri grla moraju da predaju klanici. Onda imamo i pravilnik gde stočari mogu da apliciraju za 20.000 po kravi za uzgoj teladi za tov, znači to su ona grla koja proizvode telad za dalji tov, isto također kod resornog ministarstva, i tu mogu da apliciraju najmanje za dva grla po gazdinstvu, jedan zahtev se upućuje tokom godine. Što se tiče lokalne samouprave, mi smo u procesu raspisivanja konkursa, odnosno javnog poziva, gde smo sagledali, znači opština Blace već godinama unazad izdvaja značajna sredstva, jako značajna u odnosu na broj stanovnika i na površine, broj grla, tako da u 2022. je planirano 14 miliona dinara sa mogućnošću, da kažem, rebalansom uvećavanja te cifre. Kroz program o podsticaju obuhvaćeni su svi sektori, znači i sektor voćarstva i sektor ratarstva i sektor, naravno, stočarstva. Pored tih investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstva kroz nabavku opreme i mehanizaciju u svim vidovima proizvodnje, naši stočari mogu, na primjer, da apliciraju za regres reproduktivnog materijala, znači za veštačko osemenjavanje, gde svako gazdinstvo može da konkuriše za najviše pet kvalitetnih priplodnih grla, znači gde im se subvencioniše osemenjavanje 100%, znači to prvo osemenjavanje. Znači, pored
tog direktnog davanja, kažem, mogu da konkurišu za nabavku mehanizacije i opreme i subvencije će im biti 60% u odnosu na cenu te mašine, odnosno te opreme konkretno. I to za investicije za pripremu i distribuciju stočne hrane, znači nabavku opreme za mužu i čuvanje mleka. Na ovoj farmi smatraju da su prethodnih godina uspeli da naprave veliki pomak i da sada formiraju modernu i uspešnu farmu muznih krava. Očekuju, kako naglašavaju, da će ih država i lokalna samouprava i dalje pomagati dostupnim podsticajnim sredstvima, čime će lakše moći da prošire sadašnje kapacitete farme. Žele, kako ističu, da praktično udvostruče broj grla stoke na farmi i tako ostvare znatno veću zaradu. Vi ste se kao mlad čovjek, vi i vaša porodica odlučili da ostanete na selu, da imate ovu vašu farmu, da radite poljoprivredu, jer je to bio pravi potez? Naravno, pa kako nije, to i otac i majka su isto radili, ostali su bez posla, pa smo to krenuli, kažem ti, 2007. godine smo to krenuli sa te 4 krave, pa je polako povećavali smo, mada sam i ja radio do pre 3-4 godine, sam radio u preduzeću, pa nismo baš mogli, to toliko nije baš ni išlo, da kažem, nisu ni oni mogli sami to, naravno ja sam to batalio, pa sam krenuo, rekao, ajde, da kući radimo nešto, kad već radimo, da radimo malo ozbiljnije i da to se posvetimo tim. Naravno, i za te 3-4 godine vidi se veliki napredak, mnogo je uloženo u mašine, kupljeni su 2 kombaja, obnovljeno je i nove prikolice i nova cisterna, znači sada se još smo uvećali junice, znači tako da, naravno da se vidi na boljitak, na napredak porodice. Da smo znali još prije da krenemo, još prije smo trebali, ali šta će, takva je situacija, uvijek nas strah, kako će da bude sutra, šta će da bude preksutra i onda Pomalo, ali sigurno smo išli, nismo ulazili u neke velike kredite, nešto da se nismo mogli izvadimo, da se nismo izvadili, neki sitni krediti uvijek su bili tu, koji, da kažem, par hiljada evra koje imaš uvijek da pokriješ u svakom momentu, ali nešto, ali trebalo je možda to ući da se napravi, ali nadamo se boljem životu, tako da ćemo sve i to ćemo da rešimo. Preduslov za posao ovakav, kao što vi imate porodični, jeste da sloga u porodici, ona postoji? Naravno, porodica mora da bude sloga, mora da bude, znači to je broj jedan, bez toga ne bi moglo ovo da funkcioniše, uvijek jedan drugog prepomažemo, kada ovaj ne može, uvijek ima vremena i za svakog mora da se nađe vremena. Šta da radimo, moramo da se pomažemo, ko ćemo ako nećemo mi. Vi ste i uspešni u ovom poslu? Kako ne, uvijek, ali mora da bude, mora se odrekne, mnogo odricanja mora da bude i mnogo rada da se posveti da bi mogao nešto da uradiš u životu. Inače, ako samo razmišljaš da ti padne s neba, kako ne, nema to od toga ništa. Uvijek mora da se radi i mora da se uradi pametno, da se ulaže i da gledaš ono od čega živiš, u to da ulažeš.